Iako su u Napolju dosta niske temperature za ovo doba godine, leto na Kopaoniku tek treba da počne. Ono počinje 20. i traje do 22. a 21. će biti održan izbor za mis. Na ovu temu šta znači leto na Kopaoniku pričam sa gostima Goranom Kovačevićem, izvršnim producentom i devojkama koje će se takmičiti za izbor za mis. Renata Sokolovski iz Skoplja, iz Severne Makedonije, i Aleksandra Arsić iz Pančeva. Dobro jutro i dobrodošle. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa kažite mi, Gorane, leto na Kopaoniku tek treba da počne. Kako to? Sa zakašnjenjem ili u pravo vreme? Pa evo, došli smo na ideju, pošto je na Kopaoniku u doba letnje sezone malo zatišje, da malo obogatimo tu turističku ponudu i pokrenuli smo jednu akciju leto na Kopaoniku. Mada na samom završetku te akcije počinje jesen, 22. septembra počinje jesen. Nadamo se da će akcija i manifestacija biti uspešne, pošto je ovo prvi put, a manifestacija se sastoji iz više delova ili segmenata. Kopaonik Fashion Day, dan mode na Kopaoniku u prevodu, to je niz modnih revija, zatim 600 kopaoničko poselo. Pošto sam ranije u zimskom periodu, kada je sezona u punom jeku, radio u Brzeću to kopaoničko poselo na jednoj drugoj manifestaciji i imamo prvi izbor za mis Jatovih apartmana na Kopaoniku, koji je ujedno i domaćin svih dešavanja, od 20. do 22. septembra. Devojke će se takmičiti, Renata i Aleksandra. Renata, koliko imaš godina? 26 godina. Je li ti ovo prvo takmičenje? Pa ne, posle dugo vreme da, prvi put, ali prethodno bila sam i na drugi. Ti si iz Severne Makedonije, tačnije iz Skoplja. Da. Otkuda baš da dođeš na Kopaonik? Pa trenutno studiram ovde, u Beograd, a šta znam, videla sam za manifestaciju, već sam bila na druge, sviđalo mi se, izgledalo je kao baš super manifestacija, bila sam pozvana i eto me. Jel se baviš inače manekenstvom? Da, više modelstvo, ali i tamo je tamo. Aleksandra, ti si iz Pančeva? Da, ja sam iz Pančeva, imam 23 godine i pored posla se bavim manekenstvom i modelingom. Baviš se modelingom? Da. Učestvovala sam na par revija i izbora za mis. Jesi li možda osvojila neku nagradu do sada? Baš u četvrtku na izboru za mis u Vršcu na Grožđembalu osvojila sam prvu pratilju. Da li studiraš i ti nešto? Ne, trenutno sam zaposlena, radim. Da. Kakva su vam očekivanja od ovog takmičenja? Renata? Sve najbolje. Vidimo organizatora, vidimo kako se organizira sve i izgleda će da bude baš, baš sve. Jel jaka konkurencija? Sve još ne znam konkurenciju. Još. Ali verovatno. Aleksandra, tvoje očekivanje? Pa ja očekujem isto sve najbolje, kao i do sada. Jel očekuješ neki plasman? Pa da. Šta će vam značiti ovo takmičenje? Jel vam to znači za dalju karijeru nešto? Pa svako takmičenje ima svoju priču, svako je plus za karijeru, za sve i ovako za sebe, kao novo iskustvo, novo društvo i nove ljude sve. Za tebe, Aleksandra? Pa pre svega novo iskustvo i društvo, novo sve. Gorane, kažite mi, vi ste organizator između ostalog ovog misa što se održava. Da, da, celokupne manifestacije. Da. Pa evo, malo ćemo da kažemo. Koliko je devojka prijavljeno? Pa ovo je po našoj zamisli internacionalni ili međunarodni izbor za mis. Pored Renate imamo još devojaka iz Makedonije. Zatim trebaju da se pojave i devojke iz Rumunije, iz Republike Srpske i naravno iz Srbije. Tako da, ukoliko vreme dozvoli, ali to je unutra, nadamo se da će svi se pojaviti. Malo ako može da raščlanimo ovaj program, pošto imamo to 600 kopalničko poselo, znači to su etno grupe izvorne, zatim instrumentalisti na davno zaboravljenim instrumentima, gajde, gusle, duduk. Uglavnom su
ti učesnici iz Srbije i Crne Gore. Znači, i to je međunarodnog karaktera. Pomenut ćemo neke najpoznatije grupe, Brvenica iz Raške, zatim Đurđevi stupovi iz Berana, zatim Vukomir Ščekić, narodni guslar iz Bijelog polja, Gajdaš, Đurin Tomislav iz Renjanina. On je najstariji učesnik, on redovno dolazi na ta moja posela. Mislim da ima preko 80 godina. Sad je bio u Svrljigu na jednom takmičenju baš Gajdaša. Imaćemo tu i jednu etnomodnu reviju, znači u okviru tog kopalničkog posela, udruženje Izvor iz Knjaževca. Svoje modele će prikazati. Imaćemo izložbu poljoprivrednih proizvoda sa Kopaonika, Radino blago iz Brzeća, zove se ta izložba. I tako, sve u svemu, program će početi defileom kroz centar Kopaonika, gde su žičare i ski staze. To će se dešavati u petak 20. ako vreme dozvoli, što mi svakako ne možemo da utičemo. Program počinje u 16 časova. Pomenuću da će na sutra dan na izboru nastupiti, imat ćemo i muzički program, bend Flash iz Aranđelovca, zatim soliste Mirko Lazić i jednu zvezdu Granda koju će biti u tom muzičkom delu. I tu ćemo imati modnu reviju. Tako da je to jedan zaokružen ovako program gde ima za svakoga po nešto i nadamo se da će biti uspešno. Rekli ste mi da ima devojaka iz Severne Makedonije, kao što je Renata, i ne znam odakle ste još rekli. Pa imamo jednu Gabrielu iz Trebinja, Republika Srpska. Trebaju iz Rumunije da se pojave. Pošto ja te izbore radim dugo godina, par decenija, pa imam jedan izbor na Srebrnom jezeru koji je Mi Srebrnog jezera 28. put održan ove godine, a tamo je samo Dunav deli Rumuniju, pa su trebale da se pojave tamo, ali nije imao avion iz Bukurešta, pa su sad obećale da se pojave. Da li zainteresovane devojke još uvek mogu da se prijave? Pa naravno, evo, reći ćemo jedan broj telefona, 062 172 1112, ili da ponovim, 062 172 1112. Dobro, a šta je uslov da bi se jedna devojka mlada prijavila? Pa znate šta, ti izbori za misu, da kažemo, lokalnog karaktera, ja ih zovem i edukativnog, znači više neka provera tih devojaka. Svaka je devojka lepa na svoj način. Jer sad zavisi šta ona želi od tog izbora za mis, da li da pravi karijeru, da li da se druži, da li da zaradi novac. Sve je to mogućnost, daje mogućnost ako počnu time da se bave, pa onda ide u nekom smeru, neko nastavi, neko odustane. Obično se javljaju devojke tako po preporuci, neke znamo od ranije pa ih mi pozivamo, i to je lepa prilika da osvoje i neke nagrade. Znači, imamo 6 lenti, imamo krunu, imamo vaučere za letovanje i zimovanje, zatim imamo kozmetiku, imamo vinarije koji dele svoje proizvode, kao Vršcu. Sad kad smo bili na berbi grožđa, ona je učestvovala. Bila si druga pratilja, je li tako? Prva, da. Prva pratilja? Prva. Super, znači ima šanse. I imamo još neke nagrade koje će obezbediti sponzori. Tako da im je to šansa, znači, da osvoje nešto, da steknu neka nova iskustva, da vide taj kraj ako nisu bile tu. Obično idemo na Parčiće vrh žičarom, to je najviše vrh u Srbiji, 2017 metara, i tako. Znači, sve u svemu zabavno, edukativno karaktere. Dobro, devojke, vas ću da pitam, šta vas je motivisalo da se prijavite na učešće za ovaj izbor za mis? Pa da pokažemo svoju lepotu. Ja generalno volim da se takmičim na izbor za mis, i to me je navelo za to. Dobro. Ništa, želim vam onda svu sreću da osvojite pa neku vrednu nagradu. Hvala. Nešto što će vas dalje motivisati. Jel biste i dalje nastavile da se bavite manekenstvom? Pa da. Aleksandra? Da, da. Isto. Dobro.
Ja bih hteo još samo da se zahvalim mnogobrojnim sponsorima, a najviše JAT apartmanima na Kopaoniku koji su domaćini ovih dešavanja, koji nesebično učestvuju u realizaciji ove manifestacije. Mala opština Raška je zakazala, ja kad sam bio u tom periodu kod njih, oni su bili na odmorima i tako. Tako da sve u svemu nadamo se da će biti uspešna ta prva manifestacija pod nazivom Leto na Kopaoniku 2024. Hvala vam puno što ste ovo jutro bili naši gosti. Želim vam puno uspeha. Gorane, vama želim da manifestacija protekne u najboljem redu, a vama, poštovani gledalci, hoću da kažem da ostanete uz naš program. Mi nastavljamo dalje.